televizije je... Slika i u slici istina. Trajati znači? Preispitivati se. Sebi zameram najviše šta? Najviše sebi zameram što sam iskrena. A moja najbolja osobina je? Što sam iskrena. Zato sam mi pitala. Hajde malo da pređemo i nekako i na te vedre teme. Danas je divan dan. Zbog čega? Danas je divan dan zato što... Pa meni je dovoljno da sija sunce. Da. I u budućnosti nastojaću da budem kakva? Da budem hrabra.